počinje još jedan Grand News. Zvezde nikada ne miruju, pa se često desi da nas nakon duže medijske pauze u potpunosti iznenade novim projektima. Neki od njih otvoreno pričaju o novitetima i najavljuju premijeru istih, dok neke mudro ćute dok ne dođe vreme za premijeru pred publikom. U kratkom pregledu koji sledi pogledajte koga smo ugostili u današnjoj emisiji. Očigledno neka igranka da mi se izludi novac, pošto su me pre toga tražili pare. I apsolutno nisu u fazonu da pošalju možda piće tim devojkama, da priđu da se upoznaju. Da on danas sarađuje sa svim izvođačima, a ja i dalje sarađujem samo sa njim. U slobodno vreme Aca Lukas voli da igra igrice na telefonu, pa smo na licu mesta usnimili kako se snalazi u košarci. Pevač nam je prokomentarisao aktuelne novinske natpise o njegovom emotivnom životu, a saznali smo i sve njegove dalje planove. U pauzama snimanja emisije Zvezde Granda, Aca Lukas igra igricu i načuli smo da je u pitanju košarkaška utakmica. Igram igricu. A pošto je online košarka, onda moram samo da završim. Ajde, prvi, slušam te. Pa evo sad ću zbog tebe da izgubim ovaj meč. Lukas je očigledno sportski tip, obožava košarku i fudbal, ali zbog povrede kolena nije u mogućnosti da se iz hobija bavi sportskim aktivnostima. Ne možeš fudbal igrati da ti nesigurno koleno, znaš. Iskačeš da nemaš osobnost. Mogu igrati stonim tenis, mogu igrati. Mogu da trčkaram i tamo. Ovih dana glavna tema u medijima jeste da izvesna Tanja Bogdanović navodno očekuje Lukasovo dete, što poznati pevač demantuje. Budalaština, to je to da koristimo ništa, rekao sam, ako možete zatrudi preko Bluetootha i vazdušnje. Očigledno neka igranka da mi se izludi novac, pošto su me pre toga tražili pare. Ako ona misli da je dete moje, pa da kroz neki vazduh. Negde sam ja napravio dete u nekom snu njenom, ja sam voljan da tu sam za sve zakonske varijante koje postoje i DNK i bilo šta, ja sam vrlo transparentan. Kaže, rodiću ga s tobom ili bez tebe. Pevač ističe da devojku poznaje, ali da sa njom nikada nije imao ništa ozbiljno. Devojku poznaje stvarno, bila je čak sa društvom u mene u stanu, ali nismo ništa imali, sa društvom je otišao. I danas je sutra nam javila, dala telefon, rekao, kad ću da mi daš kao 1000 evra, mislim, tako dođe. I onda je krenula ta neke pretnje i tako su kao neka iznuda. Da ja to nisam shvatio ozbiljno, pošto je žensko i naš, i sve da kajde. I onda je bilo onako prilično, onako bezobrazno, da se rekao, nemoj dobro doći, pa ti zvuče buše, nemoj, najde, zatvorio i onda se je blokirao. Luka smatra da se radi o zaveri protiv njega, pa nam je otkrio da je spomenuta devojka pokušala da stupi u kontakt sa njim. Pa je pisala neke poruke s karminom na vratima dole ulaznim. Čak sam mi rekao, nemoj više dolaziš, zvaći ti policiju, znaš što, razmiraš. I onda imam jedan zvali, ej, nećeš nikad da vidiš tvoje dete koje mi je dete. Ej, šta je nemi, što ja idem uvek drugoj ženi. Pevač u potpunosti isključuje mogućnost da ponovo postane roditelj, osim ako mu se ne desi sudbinska ljubav. Dete može da bude samo sa osobom koju ja volim i što živim. Ako se ponovo desi, isključuje mogućnost bilo kakvog vanbračnog deteta, zato što sam eksplicitan da se deca prave iz ljubavi, da se prave za zajednički život. Aca trenutno najviše uživa u ulozi dede, budući da mu je pre dve nedelje ćerka Miljana podarila unuku Minju, a već uveliko priprema i nove numere, kojima će uoči letnje sezone da obraduje publiku. Milica Pavlović nastupila je na jednom prestoničkom splavu i tom prilikom napravila odličnu atmosferu. U prethodnom periodu pevačica je bila u medijskoj ilegali, pa nam je otkrila na koji način je provodila svoje slobodno vreme i šta možemo da očekujemo od nje kada su novi projekti u pitanju. Nakon duže medijske pauze, Milica Pavlović nastupila je u jednom prestoničkom klubu i tom prilikom napravila odličnu atmosferu
Pevačica nam je otkrila na koji način je provodila vreme u ilegali. Ugađala sam sebi na više načina, od nedosvoljene hrane do, da, do toga da sam se svakog drugog dana viđala sa svojim prijateljima. Zapostavim prijatelje, ali ne mojom voljom. Oni to razumeju, naravno, oni mene vole i znaju da to tako mora. U proteklom periodu Milica je sa prijateljima ćaskala o najobičnijim životnim temama, pa se nije zamarala pričama koje kruže stradom. Normalne priče, normalne teme i pričala o celulitu, o pedikiru, manikiru, o tome kakvi su danas muškarci, pobogu. Zanimalo nas je i do kakvog je zaključka došla Milica kada su muškarci u pitanju. Rezervisani za komunikaciju. Sve se svelo na društvene mreže, na Instagram i imam utisak da oni se plaše komunikacije onako jedan na jedan sa nama ženama, nego bi sve to nekim zaobilaznim putem da probaju da reše i da im se sve servira na taci. Ne bi da se potrude. Dok je na Bini, pevačica analizira muško-ženske odnose u publici, pa nam je otkrila još neke zanimljivosti. Vidite 5-6 devojaka za stolom koje gledaju isključivo u svoj telefon i u to kakav će filter staviti na nekoj slici. Sa druge strane vidite grupu od, ne znam, par momaka koji apsolutno nisu u fazonu da pošalju možda piće tim devojkama, da priđu da se upoznaju. Ne, ja ne idem na to. Čak i kada ovo srce strada, ja čom si me stvorio, bravo care, svi naš kraj nek slave. Pitali smo Milicu i koliko je opsednuta društvenim mrežama i da li bi mogla da provede dan bez telefona. Jesam donekle, ali isto tako i mogu bez društvenih mreža. Da se ne bavim ovim poslom, bila bih zaista dozirana sa njima. Baš je dobro biti ja. Zajednička fotografija Milice i Jelene Karleuše izazvala je opštu pometnju njihovih fanova, pa su se mnogi zapitali očekuje li se njihova saradnja. Zaista je ta fotografija izazvala dosta komentara i drago mi je da moji njeni fanovi su zaista nekako na lep način dočekali te naše fotografije. Ja ne dišem, pomozi mi, sa tobom noć predloži mi, a tebi lepo s drugima, ja sama neću ljudima. Odevna kombinacija koju je ovoga puta ponela izazvala je lavinu komentara u publici, a Milici je najbitnije da je u potpunosti osigurana. Ovo je dizajnersko delo, tako da sve po meri, sve je učvršćeno da slučajno ne bi puklo nešto. Milica već uveliko priprema treći po redu studijski album za koji najavljuje da će biti nešto neočekivano, a isti će svetlost dana ugledati početkom jesenje sezone. Koliko trošim, da li pijem sa tipovima lošim, da li pijem sa... Banetu Obradoviću svečano je uručena nagrada za najuspešnijeg estradno-muzičkog menadžera decenije. Događaju su prisustvovali mnogi pevači sa kojima Bane sarađuje već decenijama, a šta smo na licu mesta zabeležili saznaćete u minutima koji slede. Nakon ankete koju je sproveo Savez estradno-muzičkih umetnika Srbije za najuspešnijeg estradno-muzičkog menadžera, izabran je Bane Obradović. Banetu je u prisustvu porodice, prijatelja i saradnika uručena specijalna nagrada, pa je ovom prilikom bio posebno uzbuđen i ponosan na dosadašnja dostignuća. Sada sam ustanovio da je nagrada nešto veliko, jer kada neko ceni vaš rad, on vas nagradi. Kada neko... Bilo kakva da je anketa, da je nešto, da kažem, pozitivno
iskor pozitivan za tu osobu, a u ovom trenutku za mene normalno da, da sam zadovoljan, da sam srećan i čak sam malo pre rekao da imam čak i tremu. U bogatoj karijeri poznati menadžer sarađivao je sa najvećim regionalnim zvezdama, a nas je zanimalo da li je sa nekima ostvario prijateljski odnos. Radio sam sa skoro svim zvezdama našeg regiona i naše zemlje. Ja sa svima ostajem prijatelj. Nema lakih i teških stvari, nego šta postajem ispred sebe, ja to moram i da odradim i idem ka tome. Događaju su prisustvovali Željko Joksimović i Aco Pejović, koji su imali samo reči hvale za dugogodišnjeg saradnika. Neko on je toliko uticao da se moja karijera podigne i čini mi se i ja mojim nekim rezultatima u mom poslu da i njegova karijera dosegne do ovih visina na kojima je danas. Tako da on danas sarađuje sa svim izvođačima, a ja i dalje sarađujem samo sa njim. To je jedna prvo ljudska veličina i jedan... Kogod on malo niži rastom bio, mnogo je veći i mnogo mu je srce veliko. Ban je da divan čovjek, porodičan, moj veliki prijatelj, moj veliki drug. Ja neću doktore, svima znana je dijagnoza. Aco Pejović ističe da je Bane bio zadužen kako za njegov prvi koncert u Beogradu, tako i za svaku ozbiljniju manifestaciju koju je priredio. Prva saradnja naša neka veća, to je bio taj koncert prvi u Pioniru. I onda je sve ostalo krenulo nekim svojim tokom. Drugu arenu spremam, 22.11. Bane će, naravno, biti tu zadužen za sve. I... Željko i Aco imaju jednu istu osobinu, a to je totalna posvećenost poslu i samokritičnost. Tražim totalnu posvećenost i sam sebe posvećujem poslu koji radim jako puno i očekujem naravno da svi oko mene koji su, da kažem, neki način zaposleni u nekom timu koji je oko mene daju svoj maksimum. Kad su pitanju baš moji prijatelji sa estrade kojih ima, onda volim da čujem od njih ono što ne valja kod mene, a ne libim se i da njima kažem ono što se meni ne dopada. Tako. Zanimalo nas je da li je Bane sa nekim izvođačima do sada imao nesuglasice ili probleme. Možda su bile neke nesuglasice u različitim shvatanjima toga što radimo i što sarađujemo, ali svađe, ja ne znam da sam snek, da postoji osoba s kojom ne razgovaram. Na kraju druženja Bane nam je najavio mnoga dešavanja u organizaciji Melos Estrade, a jedan od njih je i hiljaditi koncert Željka Joksimovića, koji će se održati 16. juna na stadionu Tašmajdan. Ne sumnjamo da ste se uz našu emisiju adekvatno informisali o svim aktuelnim dešavanjima u domaćem show biznisu. Pratite nas i narednih dana jer vam je naša ekipa pripremila mnogobrojne iznenađenja. Ostanite uz program Grand Televizije. Doviđenja.